tradicionalno posećujemo u okviru dečije nedelje dečije odeljenje i to je jedna prilika da se ukaže da su sva deca ravnopravna i da imaju ista prava, ali takođe eto možda i jedna prilika da se ukaže na potrebe dece koje imaju zdravstvene probleme, da imaju neke potrebe, da kažemo, da im se obezbedi i oplemeni prostor u kome se oporavljaju, da se obezbede lekovi koji su im potrebni i, da kažemo, najbolja medicinska nega i da im olakšamo taj oporavak. Naravno, mi dolazimo sa željama da što pre uzdrave i da odu kući zdravi i srećni. Ja takođe imam da najavim još jedan projekat koji smo realizovali i realizovao sad, da kažem, u toku dečje nedelje. Opremili smo jednu sobu na hirurgiji, to je dečji kutak na hirurgiji, jer takođe mnoga deca imaju i hiruške intervencije i njima je potrebno da u malo boljem i prilagođenom ambijentu se oporavljaju.